moje dragi gvine, snimam danas još jedan video. Znači, od ovih pitanja koje ste mi poslali ispod videa Radice Svetlosti Question Answer. Jedno od pitanja koja mislim da je najzastupljenije, mislim da je ovo pitanje znači još više ono kao bilo, još popularnije bilo na Radicima Svetlosti jeste od novca, jeste kako manifestovati partnera. Znači, vina, reci mi afirmacije. Pre svega, ja naravno ne mogu sad vama da kažem savršene afirmacije koje su baš za vas i ne znam ja šta, zašto. Zato što ja smatram da su afirmacije jedna lična stvar i nešto što vi kao osoba sa specifičnim karakterom, sa specifičnim prohtevima, osjećajem i bla bla bla, jedino vi možete da sklopite te afirmacije i da ih da ih napišete sebi, da ih ponavljate i da one stvarno budu efektivne za vas. Postoje naravno te neke afirmacije generalno koje su pozitivne i šta ja znam i to je sve ok, i to možete da gledate od drugih autora i ne znam, od mene na Radicima Svetlosti što je bilo nešto, ali ovo je baš ovako za privlačenje specifično, znači to kako ja prosto ne moguće da vam ja to napišem. Ali mogu da vam kažem generalno neke stvari koje smatram da su apsolutno neophodne za privlačenje savršenog partnera i koje vi onda možete da to skrojite i da sročite u svojim tim afirmacijama. Pre svega, hoću da pristupite tome kao jednoj zabavi, nečemu što je fun, nečemu što je jedna razonoda koja ima za posljedicu, ima jednu vrlo ozbiljnu posljedicu, to je da će vam stvarno dovesti partner u vaš život. Jer zakon privlačenja funkcioniše, hteli vi to ili ne, znači jednostavno to je tako. Ako radite na njemu, ako upotrebljavate te metode, normalno da će biti benefitan za vas i da ćete imati koristi od toga. Znači, pričam sada ovo sa tačke kao da radite sve kao što treba i da stvarno ono, te metode koristite do kraja na ispravan način i amen. Znači, pričamo sad samo o onome šta biste vi trebali da zapišete u tim afirmacijama, konkretno pošto je to bilo vaše pitanje. Ovako, znači ne moram ni da vam kažem ono da afirmacije treba budu u sadašnjem vremenu, da treba da budu u prvom licu, da treba da imate taj osjećaj kada ih čitate kao da one već jesu sada se desile i da već sada uživate u tome svemu. I ključna reč je to znači da uživate. Vi jednostavno, zato kažem treba pristupiti tome kao prema jednoj zabavi, nečemu što je zabavno, nečemu što vam diže raspoloženje, što vam diže vašu vibraciju. Treba da uzmete lepo jednu svesku. Znači jednu debelu svesku, u zavisnosti toga koliko želite partnera. Ako ga želite srednje, onda srednje. Ako ga želite jako, onda što debelu svesku? Znači treba da uzmete jednu svesku i da vi bukvalno tu svesku uništite od pisanja afirmacije. To je vežba koja je pogotovo za početnike jako, jako benefitna. Ja ne znam koliko sam sveski ispisala što se tiče novca, što se tiče finansijske neke slobode itd. pošto je bilo pitanje koje je meni bilo goruće pitanje. Jer kada sam ja bila na početku, ja sam već odavno imala svog partnera i to pitanje u mom životu je bilo odavno rešeno i u jednoj savršenoj harmoniji. Tako da sam ja tada pisala što tiče financije, ja sam bukvalno razvaljivala, ja sam uništavala sveske i sve moguće papire, sve što je došlo do, sve što je bilo u okolini bilo je popunjeno. I to je nešto što bukvalno treba da radite svaki dan, nekoliko puta u toku dana, koliko god možete. Ja sam radila minimum 3 puta dnevno. U zavisnosti od obavezi, ne znam ja čega, uradila bi možda još, ili tako nešto kao, nemam pojma, sad nešto čekam ili sam u nekom između 2 posla nešto i onda uzmem i tako umjesto da crtam, da žvrljam nešto, ja uzmem i pišem afirmacije. Jer dok sam ih pisala, ti to bukvalno sričeš, dok pišeš ti to sričeš i to u tvom mozgu stvara jednu novu naviku, jednu novu misle, novu šemu. Kao, mozak je do sada razmišljao, ja, muškarci su sranje, muškarci su ovo, ja, da, da, da. I sad odjednom ti pišeš, muškarci su divni, ja volim muškarci, muškarci su prijatni, ljubazni, nežni. Ja uživam u nežnim muškarcima, ja uživam u džentlmenstvu. I ti sad, i odjednom mozak, evo te, šta se dešava. Znači ti polako stvaraš te neke nove putanje kojima tvoje misle idu kroz tvoj mozak kada razmišljaš o partnerima. I onda kada to ponavljaš milion puta, bla, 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 ili tako šta je navika, znači to je prosto jedna stvar koju ponavljaš milion puta i to je tvoja navika. Tako da, to je to. E sad, ako što se tiče konkretno, znači pisanja.
sve ono što sam rekao, ću u prvom licu, da se mi sve desilo, bla, bla. Ali ove, ono što je bitno jeste da dok pišeš to, da se uzbudiš. To je nešto što je, mislim, onako baš bitno. I ove, i nešto što će doprineti da te afirmacije budu nekako što plodonosnije i da se to sve što brže desi. Ti treba da uzmeš tu svesku i ne ono kao sad ću da pižem, jao majko, ovo je sranje, ovo ništa ne. Ne, ako ćeš tako, onda zaboravi. Ti moraš da u sebi probudiš maštu, ti moraš u sebi da probudiš to dete, tu jednu čistoću, da zaboraviš na sve, na prošlost, na sve što, ma sva ta iskustva, pusti to sve, ni zvete žolju. Znači jednostavno, ti treba se pretvoriš jedno dete koje uživa u tome, koje se raduje i koje je uzbuđeno. Znači ti si uzbuđena osoba sada. Ti si uzbuđena osoba zato što znaš da će ti se to desiti, da je to bukvalno iza ćoška i da će te afirmacije dovesti do toga, znači te vežbe će te dovesti do toga, znači to ponavljanje, to menjanje tvog načina razmišljanja će te dovesti do tog divnog partnera, do nečega što ti želiš. I onda ti treba jednostavno da se uzbudiš dok to pišeš. Tebe treba cijela ta, da popiziš, da ono totalno, znači, se raduješ tome. I onda kreneš da pišeš. Ja sad ljubim, znači kako god vi to budete pisali je okej, šta god, znači nije bitno, svako ima svoje, nebitno. Zapitaš se, kakvog ja partnera želim? Pa kreneš, bukvalno od fizičkog izgleda. Od pete, znači kakve ima jebene prste na nogama. Znači, pa dalje, da ima dlakave noge, da li ima ono ovakvu guzicu ili ovakvu, ili kako je građen ili šta već, jel, u detalje. Kakve ima boje očiju, kako ono. Kad završiš sa fizičkim izgledom, onda treba da pređeš na nešto što je sljedeće nivo, a to je znači njegov karakter. Znači, kakav je taj tvoj savršeni muškarac? Ajde, pokaži mi. Znači, pokaži mi, to bukvalno ti sebi kažeš, pokaži mi, evo, Vina, pokaži mi sad u ovim afirmacijama koliko ti želiš tog muškarca. Koliko ga jako želiš, koliko mi možeš u detalje opisati. Jer kad nešto toliko, jel, želiš, ti si u tome, ti si u tim svojim snovima, ti bukvalno ono oninguješ to sve, ti jednostavno znaš tačno šta hoćeš, ako već toliko si usamljen, ako već toliko želiš partnera. Onda to pretočiš u afirmacije. Znači onda kreneš taj karakter. Kakav je karakter, šta volite, šta zajedno radite, šta u čemu uživate dok to radite. Da li voli da se šeta, da čita knjige, da idete na more, da putujete, da ne znam, bla bla bla, znači bukvalno sve. U detalje, znači ono, apsolutno cijela tvoja mašta neka proradi, znači sve ono što si željela kao još mala cuca, znači ono da tvoj princ snova ima, neka, znači treba da napišeš. Pa onda pređeš na neke detalje, recimo kako se oblači, kakav ima status, kako je bogat, kako ima puno para, kako ima puno, nemam pojma, sad lupam, do čega god je vama stalo, ako volite bašte, zamislite partnera koji ima hektare i hektare, ne znam, neke zemlje i njiva i bašti i voćnjaka, ne znam, znači šta god, ja sad lupetam, ali vi znate šta vas loži, znači šta vas pali, šta vi želite. Znači, bukvalno u detalje. I onda dok to sve pišete, dok sve to nekako zamišljate, dok pišete, vi bukvalno osjetite kako je to divno biti sa takvim partnerom, kako je život med, kako je život savršen, uživate u tom vašem bogatstvu koje ima taj partner, u tim baštama, šta god, jel, znači sad sam zvotila toga, ali šta god. Znači, bukvalno milkujte to sve, celu tu ideju, bukvalno onako uživite se, pa kako putujete, pa kako jednostavno život je bezbrižan, vi možete sebi da priuštite šta god želite, da idete vamo, namo, kako vam vaš muškarac kupuje poklone, ne znam, nakite, ne pojma, znači šta god vas loži. Apsolutno je to sad već lična skroz stvar. Ali hoću pojenta je, znači, da odete u detalje. U detalje, jer vi dok to pišete, vi to živite. A kada vi to živite po 100 miliona puta, ponavljajući tu vežbu, to je vaša nova realnost. I to je matematika, tu nema šta dalje.
Tako da, ovaj, pustite se tome, znači kad uzmete tu svoju svesku za privlačenje partnera, znači pustite se tome kao u jednoj igri, opustite se, nemojte ono ovako uzeti pa sad pisati, jao, sam sad pogrešno, hoće sad zakon privlačenja, ili sam možda trebala, jer to tako treba. Ako ćete tako biti napeti, ma zajebi sve, znači jednostavno, treba se opustiš. Jedino što je bitno jeste da pišeš u sadašnjem vremenu, u prvom licu, znači da uživaš i da to budu stvari koje tebi prijaju, kakvog ti partnera želiš. Jednostavno je, samo treba da se opustite, ne treba toliko da se ono kao, jao šta, ko ne znam šta, ma, to treba bude jedna igra, jedna uživanica, jedna vežba koju ćeš jedva čekati ujutro da uradiš, pa u podne, pa opet uvečer. To je nešto što ne znam, jednostavno, što te ispunjava, što te čini srećno, što ti podiže vibraciju. Jer kao što sam vam rekla već 100 miliona puta, poenta je u tom podizanju vibracije. Zato postoje tebe. Jer tebi, ti ako uzmeš afirmaciju i mrmljaš je 500 miliona puta na dan, bukvalno 500 miliona puta ako nešto, ali ako ti u to ne uneseš to raspoloženje i emociju, to ništa ne znači. Ti možda mrmljaš do sutra, ništa se neće desiti. Znači, zato tu postoji taj jedan, mogu da kažem slobodno i kao na nekom fizičkom nivou, ovaj, taj doživljaj, znači da ti to sve proživljavaš, jer ta tvoja mašta je vredna, to je ono najveća vrednost koju mi imamo, ta mogućnost da vizualizujemo, da oživimo, da pogotovo mi žene koje sve kroz glavu to oživljavamo i osjetimo i prosto proživljavamo to sve. Mislim da je to jako veliki plus i treba to da iskoristite i to je to što imam da vam kažem. Ovaj, pa da, to su jedine smjernice koje mogu da vam kažem. I dok to, da, to je isto ovaj, bitno, mislim, rekla sam to, ali još jednom da naglasim da dok to sve pišete, to sve proživite, vi osjetite tog svog muškarca, osjetite tog svog partnera i, ovaj, i prosto osjetite da ste u tom svom izobilju i emocija i materijalnih stvari i iskustava. Osjetite da ste zajedno sa njim, osjetite da ste u svemu tome zajedno i da u svemu tome vas dvoje uživate i prosto jednostavno upijte svaki sekund tog osjećaja. Eto, to je ono što ja mogu da vam kažem. Nadam se da sam vam pomogla na neki način i ovaj, slobodno dole napišite neke komentare iz toga ili ako imate još neka dodatna pitanja što se nisam setila da vam odgovorim. Ovaj, napišite slobodno, najbitnije je da se igrate, da uživate u toj vežbi i mislim da je to najbitnija stvar, jer kada nekako pristupite na taj način, onda je vaša vibracija i opuštena, onda se to sve mnogo brže, mnogo, mnogo brže desi i mnogo opuštenije. Ljubim vas puno, slobodno postavite pitanje ispod, pratite me na Instagramu, pratite me na Facebooku, grupa Narcis Svetlosti i ovi vidimo se u sljedećem videu. Ćao, ljubim vas!